Poštovani gledalci, dobro jutro, dobro jutro Srbijo, dobro jutro svima koji su u ovom trenutku budni i koji su odlučili da svoje jutro započnu sa nama uz jutarnji program televizije Happy. Dobro jutro i vama, poštovani kolega. Dobro jutro, Krunče, mada sam sa tobom već od 4 sata, 5, jel tako? Dobro jutro, dragi moji, dobro jutro svima vama širom sveta koji ste uz Happy televiziju. Želimo vam lep, prijetan i uspešan dan. E sada, kod onih kod kojih je dobro jutro, da vam kažemo da vas očekuje temperatura preko 30 stepeni. Onima kojima je dobar dan, oni su na to već navikli. A vi kojima je veče, dobro veče i vama. I sad nemojte još da spavate, s obzirom da ćemo narednih 6 sati imati mnogo dobrih, lepih, interesantnih tema o kojima ćemo pričati. Da, što se tiče gostiju, naravno, kakve teme, takve i gosti, to ne sumnjajte. Ali ipak, vest ovoga jutra je naša odbojkašica, devojke do 21. godine osvojile su srebro na evropskom prvenstvu. Devojkama čestitamo, odbojka, eto, vratila se na staru slavu. U finalu su se borile sa domaćinom Italijom, ali eto, posle 3-2 ipak donose srebro u Srbiju. Rekli smo sunčan dan. Jeste sunčan dan, jeste vi dobro. Nikako da vas pitam, evo protekla je cijela jedna sedmica kako zajedno radimo. Nikako da vas pitam kako se vi osjećate, je li vam udobna stolica? Da, naravno se. E, to je najvažnije. Naravno se, kad su dobri gosti i kada imam cijela pored sebe, ja sam sigurno da dobro. E, pa da onda počnemo i sa našim cijeljenim gostima. Za ovo prelistavanje, naravno, svašta ćemo nešto pročitati u novinama, ali mi krećemo redom kako to protokoli nalaže. Sa nama su ovog jutra gospođa Mina Zirojević iz Instituta za uporedno pravo. Dobro jutro. I gospodin Nenad Bumbić, analitičar. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Nije baš tema kao što je sport, ali ajde ipak da krenemo od ranog jutra. Mina, znamo kakva je trenutna situacija u svetu, malo se preliva i na Evropu, malo više, pa i na Balkan, eto dođe i do nas. Uz sve ono što se dešava posljednjih dana, nekako region nas čačka. Mi pokušavamo da se odupremo tome, ali vidjet ćemo sada šta će doneti naredni dan. Ovo je, ja mislim, moram da pogledam, ali ispravite me ako grešim, jedan od retkih, ako ne jedini slučaj da se sve prelilo u stvari na Evropu, a da smo ipak mi negde u regionu u zavetrini. E sada ono što ne razumem kako to svi ne shvate, prave se da ćute i da čekamo da prođemo sve ove krize od korone, ratova i svega ostalog, tako da smatram zaista besmislenim da umjesto da se hvalimo srećom ili barem da ćutimo, da čačkamo nešto što je potpuno, negde treba pronaći snagu da se prevaziđu sve istorijske nesuglasice i da shvatimo da nas ima malo, da smo na istoj teritoriji, u istom regionu i da je cilj svakome da ide napred, na račun da ide napred, a ne da guramo nekog. Tako je, zato što nas nema puno, zato što smo ipak narod koji je bliži jedno drugom nego bilo kome. Tako da stvarno ne razumem ovo poslednje da nije dozvoljeno predsjedniku Vučiću da ode u Jasenovac. Nekako se sada digla veće, tako da kažem, frka, nego da su ga pustili da ode kao i svakom drugom. Naravno da treba da se negde oprosti, ne da se zaboravi, ali negde da dođemo do nekog, nekako do stava da moramo da prevaziđemo probleme, kao što su Francuzi i Nemci i svi ostali. Isto uradili, tako da mislim da je ovo potpuno pogrešno i da je besmisleno, da je to samo zarad neke dnevne politike koja neće trajati ni dan čak. Da. Gospodine Bumbiću, dokle ćemo da radimo reviziju istorije? Mi već to radimo iz decenije u deceniju. I naširoko i nadugačko. Mislim da ćemo mi time da se bavimo još ne znam nije koliko decenija u budućnosti, pošto je to popularan sport kod nas. A ovo što se tiče Hrvata, pa recimo može se reći da su oni, da kažem, prilično uspešni u tome, ako se sećate pre jedno par meseci kada je italijanski ambasador u Hrvatskoj otišao u Jasenovac i onda kad je rekao, napisao je tvitove tačnije, da je u ovom trenutku kad je ugrožena demokratija u Ukrajini posebno važno setiti se žrtava i da on ovdje u Jasenovcu stoji sa hrvatskim narodom. I onda pogledate, imate situaciju u kojoj je da osoba koja je ambasador jedne strane zemlje, bliske veoma zemlje, došao u Jasenovac i u suštini nije bio svestan da je tu, da su neki Srbi stradali i da je neko drugi stradao, nego on rekao bukvalno kao da odete u Auschwitz i kažete u Auschwitzu, evo ja ovde stojim sa nemačkim narodom. Tako da je oni što se tiče njih, zaista i kad pričam sa kolegama i u Nemačkoj i ostalim
kažem, evropskoj zemlji, ljudi zaista nisu svesni Jasenovca. Šta se tamo desilo, niti bilo šta oko toga, tako da je, da kažem, da su s jedne strane, da kažem, naš neuspeh, sa druge strane, konstantna hrvatska politika i ostalo me dovela je do toga da uopšte, da kažem, taj Jasenovac, kakav god da je bio, šta god da se tu desilo, da u stvari nije poznat van granica Srbije i van granica ovog prostora, tako da je, da kažem, ta neka njihova politika konstantna je, da kažem, prilično uspešna u prekrivanju onoga što se tamo desilo. Samo da napomenem da nisu krivi oni zato što oni prekrajaju istoriju, nego mi koji ćutimo. Sada se negde u slovenskim zemljama, prvenstveno u Rusiji, pa onda čak i dalje, negde se vrši ispravljanje istorije i mi treba da se pridružimo tom nekom, tako da kažem, talasu, zbog toga što je poznato da su generalno Germani i Anglosaksonci prekrajali istoriju Slovena još od davnih, davnih dana. I treba da iskoristimo sada tu snagu slovenskih naroda koji počinju da ispravljaju istoriju od početka, pa da je onda ispravimo i mi, da učimo barem našu decu onako ono što treba i ono što je tačno, i da, znači, ceo taj jedan, ne da ih učimo mržnji prema drugim narodima, nego nekako da budu svesni šta su oni, šta su Srbi, šta su učinili, šta nisu. Ja mislim da ni mi ne znamo istoriju. A recite mi, s obzirom da Hrvatska je u Evropskoj uniji, zalažu se za te neka međunarodna prava, za neke norme koje treba poštovati itd. itd. Što se tiče svih onih dešavanja u Hrvatskoj u prethodnih decenija, i Oluja, i Pakrac, i da ne nabrajamo mnogo toga, Evropa nekako ostaje gluva prema svemu tome. I onda opet mi smo ti koji izazivamo, koji pravimo ekscese, koji... Ne, ne, ja se ne bih složila. Hrvatska baš ide u tonu nove evropske politike i novih evropskih vrednosti. Tako da se u suštini Hrvatska savršeno uklapa, kao što su uklopala malo pre Drugog svjetskog rata i u toku Drugog svjetskog rata. Oni ništa nisu radili što nisu radili drugi. Sad možda su oni to radili malo sa više entuzijazma, ali generalno mi se ne uklapamo u tu istoriju zapadnog sveta, ali mi nikako da to, mislim, mi shvatimo tačno na pragu nekog rata, tako da ovo nije nikakva različita slika od one koju smo imali pred prvi i pred drugi svjetski rat, da ne pomenem i balkanski i sve ostalo. Mi smo uvek na istoj strani i oni su uvek na istoj strani, znači to je, nema pomeranja. Hoćemo li naći neku sredinu, gospodine Bobić? Pa ja se nadam da hoćemo, mada... Sfera nade. Sfera nade, jeste. Ali što se tiče, da kažem, Hrvati ipak i njihovi predstavnici znaju da naprave ove gafove, pa recimo pretprošla turistička sezona u Nemačkoj i u stvari u Hrvatskoj, hrvatska ambasadorka u Berlinu je tvitovala da trebaju da dođu u Hrvatsku jer je Hrvatska bela, kako je Evropa nekada bila i kako treba da bude. I onda je to, recimo, obeležilo početak turističke sezone, da imali su malo veći problem sa nemačkom javnošću, jer je praktično ona rekla da nam ljudi drugih boja u Evropi ne trebaju i da mi treba da se trudimo da ostanemo beli. E sad, što se tiče toga, da, ovo ispada da je to negde i u skladu sa politikom određenog broja evropskih zemalja koje se opiru, da kažem, imigrantima i ostalim, prosto ne žele da dođu ljudi koji nisu, da kažem, a i mi izgleda nismo dovoljno beli. Tako da, da, jesu, oni su u suštini u trendu. Da. Recite mi, Mina, s obzirom da, evo, predsjednik Vučić je više želeo da ode u tu privatnu posetu Jasenovcu, želeo da se pokloni senima svojih predaka i tako dalje. Znači, ovo je jedna situacija koja je iznimna u odnosu na sve ostale koje su se dešavale i kad se obeležavala godišnjica Jasenovca i kada su bile silne delegacije koje su dolazile, znači čovjek je želeo da ode lično, da se pokloni senima svojih predaka. Ja lično smatram da svako treba da ima pravo, i Hrvati u Srbiji i svi ostali treba da imaju pravo da odu na grobove svojih predaka. To prvenstveno mislim na Kosovo i na Srbe koji živi tamo, a koji s vremena na vreme za velike, tako ne mogu da kažem praznike, ali za zadušnice i za ta događanja ne mogu da odu na grobove svojih predaka. Nekako ne shvatam kako nisu shvatili da su ga pustili, to bi bilo manje nekako bilo bi manje štetno nego sada što pričaju, pogotovo što imamo u Hrvatskoj uvek da ima neko koji podržava, a neko, oni su uvek tako, jedni su, ne znam, na američkoj, drugi na ruskoj strani, uvek imaju tu podeljenu politiku, što mislim je i pametno negde u neku ruku, ali stvarno ne smatram
kao dobar potez da bilo koga na račun mrtvih ljudi pravite neku politiku i nešto. Ali opet da ponovim da mi treba više da pišemo, mi više treba da govorimo i mi više treba da znamo o našoj istoriji. Gospodine Bumbiću, da pogledamo i sa te neke potrošačke strane sve ovo što se dešava. S obzirom da smo u nekoj blagoj prednosti u odnosu na sve zemlje koje su u ovom delu Evrope i što se tiče energenata i što se tiče hrane i tako dalje, ovo baš nije trebalo prvenstveno Hrvatima. Mi smo ti koji preko tog otvorenog Balkana pokušavamo da napravimo neku saradnju koja će pomoći da svi lakše prebrodimo ovu krizu. Pa, što se tiče otvorenog Balkana, to je, da kažemo, negde i Albancima i nama relativno iznuđena varijanta, zato što nam je očigledno da od pristupanja Evropskoj uniji neće biti ništa skoro. I jako je dobro, da kažemo, što postoji okretanje makar dela Albanaca prema nama i nama prema njima, da uradimo ono što je do nas. I tek mogu da zamislim kako se ljudi u Makedoniji osjećaju povodom svega ovoga što se desilo, tako da je to, da kažemo, dobro iznuđeno i dobro je što radimo, pokazujemo da u stvari možemo da prevaziđemo, ajde kažemo, makar one najsvežije ratne rane. Što se tiče Hrvata i ostalih, da kažem, Slovenaca i ostalih koji su u Evropskoj uniji, već sada bude interesantno da vidimo šta će se desiti. Jer recimo mi kad je počela kriza sa COVID-om, onda je u tom trenutku izgledalo da je jako loše za nas što nismo u Evropskoj uniji, zato što nam je bilo uskraćeno od i medicinske potrepštine za koje smo već platili, nisu nam dozvolili da uvezemo, pa smo se onda plašili šta će biti sa vakcinama i onda je na kraju ispalo da u stvari nije bilo toliko loše za nas što nismo bili deo tog zajedničkog sistema Evropske unije. Ali ovo što se tiče, kažemo, ok, to je negde neka tradicionalna politika koja se drže, koje možemo da očekujemo, a ja bih tu gledao da uradimo ono što je do nas. Jer, recimo, evo ovako da pogledamo. Znači, mi se bunimo oko toga što ne dozvoljavaju, ali sad nisu dozvolili Vučiću da ode u Jasenovac, bunimo se oko toga kako je ta postavka u Jasenovcu, da ona nije adekvatna, da prenaglašavaju hrvatske žrtve u odnosu na žrtve srpske, romske i jevrejske. Ajmo da, dobro, zašto se ne zapitamo šta je sa autokomandom, šta je sa sajmištem? Znači, mi smo, da kažemo, jedan od retkih glavnih grada u Evropi koji je imao koncentracioni logor u okviru samog grada. I šta smo mi dopustili da se desi, kako izgleda sajmište, kako izgleda autokomanda, da li neko ko prolazi tamo, koliko stranih turista prolazi pored sajmišta svakog dana, stranaca nas. Jeste, i Banjica. I to sve imamo ovde i kakav je naš odnos prema svemu tome. Ali postoji plan da se na sajmištu napravi? Da. Pa taj... Mislim, zašto pričamo o tome? Taj plan da se na sajmištu napravi, to se nekako provlači kao poslednjih možda 20-30 godina slušam ponešto o tome da neko planira nešto. Sad kao ima i planovi su napravljeni, ima spomenik i kako treba da se izgleda. Govorit ćemo o tome kada budemo imali neke malo konkretnije detalje. Mislim da se čak i neki novac je nabavljen baš za to. Evo samo bih se nadovezala na ovu prethodnu priču, pa onda možemo i nastaviti dalje. Hrvatski državnici kažu da je predsjedniku da je svim stranim zvaničnicima zabranjena poseta u privatnom svojstvu. Koliko je to u stvari istinito i da li smatrate da je ova da je takav stav u stvari skandalozan, nedemokratski i možda se čak reći krajnje anticivilizacijski? I da li uopšte ovo znači da je u Hrvatskoj trenutno na delu oživljavanje ustaštva? Pa ne mogu da kažem da je oživljavanje, ta neka nit je prolazila svih ovih godina, ništa tu nije zaustavljeno. Tu je i nejenjava. Jeste, ali nije problem Hrvatska kao takva. Problem je što neke druge evropske zemlje nisu uništile nacizam u svojim zemljama i provlače i podržavaju taj trend. Jednostavno, u istoriji Evrope postoje dva trenda, nacistički i onaj koji se bori protiv toga i to sad imamo stalno. Imamo drugog svjetskog rata, imamo taj nivo stalno. Vi kad odete u neke zemlje, pa recimo ono što ljudi možda ne znaju, jedno od njih je i Belgija, gde postoji ta jaka neka razlika između
ti si beo i ti nisi beo. Vi u Francuskoj i bilo gde nekako imate drugačiji, pa i u Americi mi znamo šta se dešavalo sa svim onim policijom i crncima i tako dalje, sve stvari. Tako da, mislim, jednostavno ne možemo izolovati Hrvatsku kao tako. To je trend koji jednostavno, nažalost, se ponavlja. Ono što mene uvek užasava, to je to što sve ovo liči na Drugi svetski rat. To što ja lično mislim i sad pišem članak o tome da li se mi nalazimo u Trećem svetskom ratu već, upravo zbog toga što postoje dva bloka. Ja lično mislim da da, samo treba sada da uporedim sve definicije rata pa sa ovom situacijom, pa kad to sve završim i reći ću vam šta, do kog zaključka sam došla, ali u principu imate dva bloka, imate dve ideologije i imate krah u ekonomiji u suštini. Tako da to je ono što je dovelo i da, kao i naravno želja da se neke zemlje rasparčaju od strane velikih sila. Ali evo, naš predsjednik je odgovorio na ovu zabranu sa vrlo kratko i precizno, rekao je samo vi radite svoj posao, živeće srpski narod i nikada neće zaboraviti. Ali evo, u prilog tome govori da svaki potez vuče još nešto za njim. Potpredsjednica vlade Srbije i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović je otkazala svoju službenu posetu Zagrebu, gde je trebala da se sastane sa ministrom gospodarstva i održivog razvoja, kako oni to zovu. Glavna tema je trebala da bude upravo ta susedska uzajamna pomoć u ovim teškim vremenima, ali očigledno da do toga neće doći. JANAF je vrlo bitna žila kucavica, odnosno jadranski naftovod. Ja verujem da će do toga doći. Ovo će da prosto bude još jedna od onih stvari koje će jednostavno, da kažem, da prođu posle jedno možda 15 dana ili tako nešto, pošto mi često imamo ovakve... Turistička sezona. Pa jeste. I u suštini, da kažemo, postoje ti zajednički interesi. U suštini, svi smo mi svesni da smo mi sa Hrvatima imali saradnju čak i za vreme rata. Tako da, što se tiče ovoga, ovde je jedino šta je briga. Što se tiče JANAF-a, je u suštini više problem što Hrvatska nije ta koja može samostalno da odlučuje o tome. Imaće problem, da kažem, što se tiče kontrole sa strane Brisela, ali i što se tiče njih, ja verujem da je njima zaista u interesu da to funkcioniše i da će na kraju taj grubi ekonomski interes da prevlada na kraju. Recite mi, Mina, vi delite verovatno mišljenje sa gospodinom Bumbićem? Da. Imate li da dodate nešto na sve? Pa ono što mi negde smeta, to je što se stalno saplićemo oko nekih beznačajnih stvari umjesto da krenemo napred. Znači, ne možemo da prekrajamo istoriju, desilo se šta se desilo, treba svi da prihvatimo svoju krivicu, ali da to nekako ne bude neki kamičak opet stalno spopadanja. I ono što meni smeta, desi se nešto sa Hrvatskom, a onda mi u stvari ne uradimo ništa na duže staze, nego samo nešto kratko. Ono što opet ja 100 puta ponavljam, mi treba da edukujemo naš narod. Kao što oni edukuju svoj. Prošle su generacije, evo to je ono apropo cele priče, prošle su generacije i oni sa generacije na generaciju večito pričaju o otadžbinskom ratu. Dobro, jeste, ali su oni to pričali i od Drugog svetskog rata. Oni su svoju decu učili svoju istoriju, a mi našu nismo. Ajmo i ovako da kažemo da su mi sad Hrvati, da gledamo stvari iz njihovog ugla. Po čemu bi vi učili decu? Znači, otadžbinski rat je nešto što, sad razumijem kako će ovo možda da zvuči, ali otadžbinski rat je nešto na oni šta je relativno i mogu da budu ponosni. Šta treba da budu ponosni na Drugi svjetski rat? Ali oni jesu i na Drugi svjetski rat. I onda što se toga tiče, to je potpuno, da kažem, iz njihovog ugla. Često kažem da je koju pravu istoriji zavisi od toga od koje tačke počete da posmatrate istoriju. Ako počete da posmatrate od Jasenovca pa na ovom, onda je jasno ko je kriv. A oni lepo izaberu ono gde, da kažem, i njima da mogu bolje sebe da prikažu i krenu da uče od toga. Ali to je, opet da kažem, negde malo besmisleno gubljenje energije i sa njihove i sa naše strane. Jer opet kada meni ono što je iskustvo, recimo, iz Sjedinjenih Država. I sad kad nama je NATO bombardovanje trauma, nešto strašno što nam se desilo i svi to pamtimo. A ljudi ovde ne bi mogli da pretpostave koliki je broj Amerikanaca koji, i to ne neobrazovanih, nego obrazovanih Amerikanaca koji uopšte ne znaju da je postoji bilo kad rat između Srbije i Amerike. Ko će to da zapamti između Amerike i svih ostalih zemalja, koji potpuno razumijem. To je isto kao kad bi mi recimo pitali ljude u Srbiji sa kim su Sjedinjene Države bile u ratu tokom 80-ih.
i koliko bi ljudi znao da navede sa kim su oni bili u ratu toku 80-ih. To bi stvarno trebala mapa, da. Jeste, to je, pa dobro, mislim, to je ili Sovjetski savez u krajnjoj liniji, Rusija, u skorije vreme. I to je kad mi pogledamo, to je za nas velika trauma, a za njih je to nešto što, da kažemo, nije bitno. I onda je njima problem da razumeju, zašto se vi, da kažem, toliko sporite oko nečega što je bilo pre 60-70 godina. Ali opet i, recimo, jedan pozitivan detalj. Kada su nas okupili u Norveškoj, bili smo, da kažemo, više manje svi sa prostora bivše Jugoslavije i bili su Šveđani, Norvežani, Finci. I onda je jedna od pokaznih vežba koje su hteli da urade sa nama i da pokažu evo kako oni mogu da dođu do toga da naprave zajedničku istoriju, a mi ne možemo. Rezultat toga je bilo da su se Šveđani, Norvežani i Finci posvađali, a da smo mi Hrvati i Bošnjaci uspeli da kažemo da napravimo zajedničku istoriju, da ono šta se desilo oko nas u prethodnih 100 godina. Ali to je bio trenutak zašto smo mi bili svesni tih nekih razlika između nas, oni nisu. A isto tako sa druge strane je zašto je bilo kod svih nas ona želja, čekaj, ajde, nećemo sad mi ovdje da ispanemo divljaci, vidi, ovi automatski pretpostavljaju da ćemo mi da se posveđamo, nećemo. To bi negde bilo, da kažem, opet dobro kad bi ta neka... Ali inat je kod Hrvata i kod Bošnjaka i kod nas. Znači, nećemo mi da budemo divljaci i na kraju možemo da se dogovorimo oko neke zajedničke verzije istorije. Samo to je verzija istorije u kojoj nema reči agresor ili ovo ili one, nego kažete, 1991. je počeo rat, raspad Jugoslavije i možemo da se dogovorimo. I zaista je njihovo na kraju posle toga bilo da njima nije bilo jasno zašto smo se mi posveđali kad se tako dobro slažemo. Ali ne verujem da bi to pomoglo, zato što sve ostale nacije pišu svoju istoriju na račun nas. Znači, kad god pitate nekog da se definiše, on će da kaže ja nisam Srbin, ja sam razlika. Pa dobro, ali nikad ne valja u narativu imati ja nisam to. Znači, ja jesam nešto. A kad pogledate, sve počevše od Osmanskog carstva, od čuvene kosovske bitke, od Nikole Tesle, on samo čekam da bude Makedonac i jedino s to mi smo čekirali, ali ostalo nekako svi, a opet mi se povlačimo stalno i onda ostavljamo sve to. Opet sa strane Hrvatske oni mogu savršeno ispravno da kažu i istoriju Drugog svjetskog rata gdje su oni pobednici. Recimo, mi smo pretrpeli najmanje žrtava, bili smo u suštini na pravoj strani istorije u tom trenutku jer nas nisu bombardovali, nisu ubijali, a onda smo posle bili otkupljeni od strane žrtava drugog naroda da nam se ništa ne desi. Tako kad gledate tako, oni su pobednici i u Drugom svjetskom ratu. Ali, gospođo Zirović, evo kada pogledamo kameni cvet u Jasenovcu, on je simbol stradanja na stotine hiljada ljudi koji su tamo. Nisu bili samo Srbi, bili su Jevreji. Kompletni Romi, tako. Jeste. Recite mi sad, ukoliko bi neko od predstavnika vlasti iz Izraela došao da se pokloni tim senama? Ja često predajem i u Izraelu upravo u tom delu istorije i tamo postoji isto razlika gde se sami Jevreji u Izraelu dele na dve grupe, na oni koji podržavaju Hrvatsku i oni koji ne podržavaju Hrvatsku. Grupa koja ne podržava Hrvatsku je jako mala. Grupa, pa prisjetimo se da je Izrael bio jedan od prvih pet zemalja koje su priznale Hrvatsku. I tu ima neki dualizam koji ni meni posle evo koliko godina odlazaka u Izrael i Jerusalim, nije mi jasno odakle to. Jednostavno, pitanje je da li bi Jevreji iz Izraela dolazili u Jasenovac. Zbog toga što i oni nekako to ne znaju i oni imaju neki čudan stav prema svemu. Tako da je pitanje da li bi dolazili. Ono što je meni najviše žao, pošto sam izučavala baš Jasenovac, je u tome da su gotovo svi Romi nestali sa područja. Zašto su potpisani samo Jevreji, a manje Srbi i ni jedan Rom nije nekako tačno? Brojka je mnogo mala u odnosu na ona koja je realna, je u tome što su Jevreji imali lične karte. Zato što su uglavnom radili neki posao koji je zahtevao dokumentaciju. Srbi su uglavnom bili na zemlji i retko ko je imao dokumente. I zato posle kada vi celo selo izbrišete, nema ko da kaže ko je stradao. A Romi gotovo niko nije imao dokumente i ta imena su, nažalost, te osobe su izbrisane iz istorije. Hrvatske vlasti su pokušale nekako da primire situaciju pa kažu oni nisu krivi, nego to se desilo zato što predsjednik Vučić nije uradio nešto što su Hrvati očekivali i tako dalje. Međutim, danas će biti obraćanje predsjednika Vučića u 17.45.
pa ćemo čuti. Ali juče vest koja je stigla iz centra Simon Wiesenthal, koji je pozvao hrvatsku vladu da poništi odluku kojom je predsjedniku Srbije zabranjeno da poseti koncentracioni logor Jasenovac. Istoričar holokausta Efraim Zurov uputio hrvatskoj ambasadorki u Izraelu Veseli Mrđan Koreć Demarš. Znači, oni su isto shvatili, isto kao što smo i mi. Sad, svet je shvatio kao što smo mi shvatili, a Hrvati pokušavaju da neki kontraudar naprave. Da, ali ta neka velika tabla na kojoj piše da neka pohvala Stepincu se nalazi u Via Dolorosa u Jerusalimu. Znači, što se ne žale tamo kod njih da nešto jednostavno nije u redu i ne može. A mi smo jedva okačili tablu Svetoga Save. Jedva. Evo još jedan mali detalj. Recimo, u Čikagu postoji muzej Holokosta i kad pogledate što se tiče naših prostora, ima na jednom trenutku označeno ti koncentracijni logori, postoji Jasenovac spomenut, ali suštini jedino što je, kažem, malo bitnije istaknuto sa naših prostora je slika srpskog policajca kako odvodi Jevreje na streljanje. I to je, da kažemo, isto grad gde imamo solidne veličine našu zajednicu, ali je zanimljivo da se niko od toga, da kažemo, neće da se pobuni, nećemo da budemo aktivni oko toga. Recimo, isto i Stepinac ima svoju ulicu u Čikagu. To je opet negde gde, da kažem, i bio sam na par tih, da kažem, skupljanje naše dijaspore, da potegnemo, dajde da makar informišamo nekoga o tome. I onda ja bilo, ja ne vredi. Nemoj da se bavimo o tome. U Atlanti postoji muzej ljudskih prava. Kad pogledate postavku tog muzeja ljudskih prava, imaju na kraju, da kažemo, moderne ratne zločince. I postavka se završava sa Ratkom Mladićem. I to je opet negde, da kažem, ono što ja uvek hvalim Albance. I kad pogledate u Njujorku, oni su vidljivi. Ali kad pogledate nas, mi smo zaista nismo aktivni što se toga tiče. Gospodine Bumbić, imamo putem Skype-a gospodina Vladimira Milića, ekonomista i urednika sajta Slobodna Kina. Gospodine Miliću, dobar dan, dobro jutro ili dobro večer? Dobar dan, a vama dobro jutro. Gospodine Miliću, evo, apropo i teme s kojom smo krenuli od ranog jutra, da iskoristimo vaš boravak sa nama ovog jutra za nas. Kakva je odluka Kine u odnosu na ovu trenutnu situaciju u kojoj se nalazi svet i kakvo je trenutno stanje? Pa Kina naravno pažljivo prosmatra šta se dešava u svetu. Ukrajina je jedna od glavnih tema, naravno, koja se prati kao i svuda. Takođe, situacija u Šri Lanki se prati. Šri Lanka je jedan važan partner Kine, a vidimo da su politički nemiri, da su proterali premijera i predsednika. Tako da, da kažemo, to su neke dve glavne teme koje se prati. Naravno, i prošle nedelje izjava Johna Boltona je dosta bila ispraćena, da se Amerika, možda kažemo, meša u druge države, da podržava promene vlada, tako da doduše reakcija je bila umerena, oni su rekli da je to već nešto što su oni znali, tako da je to nešto što se prati, tako da nisu bili iznenađeni, ali to su neke najvažnije vesti. Još jedna zanimljiva vest koju smo dobili je bilo da je američka strana pitala kinesku stranu da zajedno sarađuju, da ograniče cenu nafte trenutno na svetskom tržištu u pokušaju da izvrše neku kontrolu, da kažemo da spuste cenu nafte. Međutim, to nije naišlo na ovako odobravanje sa kineske strane, zato što negde smatraju da bi se u stvari to je sve usmereno, dakle, negde protiv Rusije, a onda Kina, da kažemo, ima jednu zadršku tu, gleda kako oni da reaguje, ili imaju dobar odnos sa Rusijom. Kina je uvek nekako se držala distancirano u odnosu na sva događanja u svetu. Bila je nekako na klackalici. Međutim, s obzirom da, kako su moji gosti naveli ovoga jutra, došlo je do tog bipolarnog sveta u ovom trenutku. Postoji BRICS sa jedne strane i postoji Evropska unija i Zapad, odnosno SAD, sa druge strane. Kina ipak pokušava i dalje da bude negde između te dve strane, mada se u posljednje vreme sve više deklarisala na ovoj istočnoj strani, odnosno zahvaljujući BRICS-u.
Pa, Kina je najviše zainteresovana za održavanje multipolarnog međunarodnog poretka. Dakle, ona se zalaže protiv te neke jasne podele hladnoratovske, možemo da je tako nazovemo, između dva sveta i upozorava da je u stvari to put kojim sve trenutno ide, ali da je to nešto što ne treba da se desi. A kada je u pitanju BRICS, BRICS je samo jedna od kineskih inicijativa ili samo jedna od inicijativa gde je Kina aktivna. Nije jasna ta podela baš na BRICS i na ostatak sveta, jer u BRICS-u imate Indiju, a za Indiju se često kaže da je najveća svetska demokratija, da ima bliske odnose i Indija sa Zapadom, tako da nije to baš tako jasna podela, a naravno Kina ne želi ni da se odrekne svojih odnosa sa zapadnim zemljama, pre svega u ekonomskoj sferi. Amerika i Evropska unija su dva od tri najveća trgovinska partnera Kine, tako da te veze su i dalje jake. Neće biti verovatno još uvek tako jasna podela na dva bloka i kada je Kina u pitanju, ona će sve uraditi da pokuša da se to ne desi. Jer to pre svega Kini nije u interesu, a naravno ni ostatku sveta. Kini je u interesu da ima prijatelja ovde na Balkanu, dokaz tome je i let iz Kine, preključe to posle par godina, još jedna potvrda o velikom tom bratstvu između Srba i Kineza. Jeste, ja mislim da je to jedna dobra potvrda da naši odnosi samo jačaju u prethodnih 10 godina. Ja mislim da je to jako važna stvar. Pored toga, verovatno ćemo za par meseci imati i let koji će naša aviokompanija sprovesti iz Beograda, verovatno negde ka Pekingu ili Tianjinu, nisam još siguran, ali mislim da naši odnosi jačaju politički, ekonomski, u svim sferama. Verovatno ako se ovde sredi u neko dogledno doba situacija sa COVID-om, verovatno da će se nastaviti i ta kulturna saradnja koja je bila i turistička. Kineski turisti su u Srbiji za kratko vreme postali drugi najbrojniji turisti, dakle pre COVID-a 2019. sa još jednim velikim potencijalom u budućnosti. Tako da mislim da te veze su veoma važne da se održavaju. Mislim da smo mi to dobro radili do sada i verujem da ćemo tako i nastaviti. Ostanite na vezi. Gospodine Bumbić, izvolite. Se priča nešto o ulasku Turske u BRICS u Kini? Jer to je vrlo zanimljivo. Onda će Turska biti... Čujete nas. Sa obe strane. Da, čujem. Da li se nešto priča o ulasku Turske u BRICS? Da, bila je priča za neke druge zemlje, Argentinu, možda Meksiko, ali Kina jeste za proširenje BRICS-a i ona je i na poslednjem sastanku je Xi Jinping, da kažemo, predložio tu inicijativu da bi BRICS mogao da se proširi. Međutim, Indija nije bila za to, tako da za sada ostaje nejasno još uvek kako će se izbalansirati ta situacija unutar zemalja koje su već u BRICS-u. BRICS je već jednom bio proširen, dakle imali smo prvo BRIC, pa je onda dodato to S kao BRICS kada je primljena Južna Afrika, tako da ne bi bilo nemoguće, ne bi to bio presedan, dakle nije to nešto što se već nije desilo, ali za sada ne izgleda da će se desiti. Verovatno kada se bude složilo i to T na taj BRICS, onda će verovatno doći i do toga. Gospodine Bumbiću, robna razmjena između Srbije i Kine, znamo koliko je u ovom trenutku i ona raste iz dana u dan, iz godine u godinu. Međutim, ovim direktnim letom pretpostavljam da će veliki broj investitora moći da dođe, ljudi koji su zainteresovani da ulažu u Srbiju. Meni je najveća promjena što se tiče tih letova prema Kini činjenica da kad se pogleda statistika sa Beogradskog aerodroma, u stvari Kina je izbila na prvo mesto zemalja, destinacija kojima mi nemamo direktan let. Recimo, standardna priča naše dijaspore je Chicago, ajde kao drugi najveći srpski grad, ali kad pogledamo recimo prema Kini da broj putnika je 3-4 puta veći. I mi smo bukvalno došli u situaciju da na kraju imamo veći broj putnika prema Kini nego što ćemo imati prema Sjedinjenim državama, što je u stvari indikator, ajde da budemo realni, nije da su Kinezi pokrili ovde toliko zbog turizma, nego je na prvom mestu u stvari ta ekonomska saradnja, to što su otvorili veliki broj firmi kod nas, i to je nešto što će samo da raste. I meni je, da kažem, jako drago što ćemo imati taj let, i između ostalog zato što je to omogućava Air Srbiji da uzmu drugi široko
krupni avion, što će otvoriti na kraju i let ka onim manje sada traženim destinacijama kao što je Chicago i pojačaće i letove prema Sjedinjenim državama, tako da je ovo u suštini za nas jako dobro da možemo da imamo opet aviokompaniju koja ima dugolinijski, veći broj dugolinijskih letova. Gospodine Miliću, interesuje me kakva je trenutna energetska situacija u Keniji? Pa, što se tiče energetske situacije, ona je dobra. Kina nastavlja da ulaže u obnovljive izvore, da gradi nuklearne pogone, da ulaže u obnovljive izvore. Ideja je da se pokuša da se zameni ugalj, pošto je sad on najvažniji kada je u pitanju dobijanje energije. Međutim, dakle, sve je to malo otežano da vidim sada ovom situacijom u Ukrajini i rastućim cenama energenata, ali za sada situacija izgleda pod kontrolom. Kina je kupovala dosta energenata od Rusije od početka ove situacije u Ukrajini. Za sada ne izgleda da će biti većih problema i vidjet ćemo ako se situacija u Ukrajini smiri pre početka zime, onda da kažemo verovatno možda i neće biti nekih povećavanja cena, ali ako situacija se prolongira kroz zimski period, vidjet ćemo šta će se desi, jer cena energije se formira manje više na svetskom nivou, tako da Kina ima uticaj, ali donekle ograničen kada su u pitanju cene energenata. Mina, ako se prolongira, šta onda? Ono što nismo preskočili u ovom obraćanju, pošto smo se nekako fokusirali na ekonomiju, je u tome da Kina možda i najviše ulaže u meku diplomatiju. A to je znači da održava časove kineskog, iako evo ja sam završila sad kineski čak, ali nekako, iako to nama nije blizak jezik i nije nešto što je sada specifično recimo za engleski, nemački i francuski, ali oni održavaju besplatne i vrlo stručne časove jezika, tradicije, kaligrafije i svega onoga što Kina ima i može da reklamira vrlo lepo i lako, što je, ne može se sporiti da su to neki divni dometi kineske kulture. I sa druge strane, recimo, oni uzmu po ceo avion naučnika, ljudi iz tako nekih sfera i vode ih, pokazuju im Kinu, univerzitete, mesec dana. Znači, to je ogromno ulaganje, sa jedne strane ekonomsko, a sa druge strane, znate, vi kad odete i vidite taj narod i vidite tu zemlju i nekako shvatite, nekako vam postanu bliži, iako su potpuno različiti od nas i tamo negde je Kina, ali ovako se približava. To naravno ne rade samo sa nama, rade po celom svetu i to mislim da je ključno za dalji rast Kine. Gospodine Miliću, Kina je bila vodeća u pomoći prema nama kada se pojavio COVID 2020. Znamo za saradnju između naših i kineskih vlasti, s obzirom da, bar što se Evrope tiče, COVID je u naglom porastu. Kakva je trenutna situacija u Kini? Pa, situacija u Kini je malo bolja nego nekih pre mesec dana. Šangaj je otvoren ponovo, Peking je izbegao veliki lockdown, tako da to su neke pozitivne vesti, ali situacija i dalje ostaje prilično zabrinjavajuća. Kina neće odustati od svoje politike nultog COVID-a, tako da to stvara jednu dozu nesigurnosti, da mi u stvari ne znamo tačno kada će moći virus da se pojavi, da li će biti primećen na vreme, da li će moći da se stavi pod kontrolu i koje mere lockdowna će ta situacija zahtevati. Tako da videli smo, pre nekoliko dana smo dobili prve ekonomske rezultate u drugom kvartalu, koji onako nisu bili baš ohrabrujući. Kineska ekonomija je rasla samo 0,4% u drugom kvartalu. Prevashodan razlog su u stvari lockdowni širom Kine, ali evo, znači, znamo svi da je u Šangaju bio, da kažemo, najviše ispraćen. To je ono što stvara određenu nesigurnost. Dobra vest je da ukoliko ne bude bilo lockdowna, situacija će se verovatno manje više vratiti na neki viši nivo ekonomskog rasta, ali jednostavno ta nesigurnost ostaje negde kada je u pitanju COVID koji dalje je tu. Gospodine Bumbiću, evo, čuli smo gospodina Milića koji kaže samo 0,4
Ali s obzirom šta se dešava na zapadu, gde je pad čak i do 9% i inflacija koja je u ovom trenutku... 30%. I do 30%. E sad, da li je možda i više, ali ne smijem da kažem, vidjet ćemo, velika je to razlika. Jeste, i to je, da kažem, u suštini ilustruje kineski uspeh kad je to njima problem. Jeste. To prosto nama bi bilo... 0,4 ili ipak su u plusu. Pa mi još u ovom vremenu mi bi se hvalili time kako smo uspeli, evo, kako mi rastemo, drugi nazaduju, tako da što se tiče Kineza, oni... Ono što može da bude Kinezima problem je to što su oni, da kažem... postrojili svoju ekonomiju dobrim delom na takav način da je njima brzi rast neophodan. Recimo što se tiče tržišta nekretnina, oni imaju, da kažem, veći mehur nego što postoji na zapadu. Kineze isto imaju, da kažem, ajde, sad je to nama teško iz našeg ugla da zamislimo, ali bukvalno imaju delove grada koji su veličine pola Novog Beograda ili čak malte ne kao ceo Novi Beograd, gde imaju zgrade i stanove koje uopšte nisu useljene. Krenuli su, pravili su za tržište, pretpostavili su isto i u Kini kao i kod nas, što mi su sad će nekretnine, cene nekretnina stalno da rastu i onda im se desilo prosto da to nisu mogli da prodaju. Tako da što se tiče Kinine, oni zaista, kad se pogleda možda u prethodnih 1-20 godina, oni u prethodne 3-4 godine zaista prvi put imaju realne probleme koje ugrožavaju rast njihove ekonomije. I sad kako će oni rešiti to tržište nekretnina njihovo, je nešto što je, da kažem, sad bitno pitanje za ceo svet. Jer ako oni uđu u krizu, onda je sad, i to će isto biti kao i ranije, kada Amerika se zakašlja, mi dobijemo upalu pluća. E sad, to isto tako može da se desi i sa Kinom, ako Kini krene loše, da će čitav niz stvari da krene da pade kao kart. I naravno, zato što je, opet da kažemo, što se tiče, to uvek ponavljam, znači, kad su u Sjedinjenim Državama shvatili da oni, tokom COVID-a, da oni u stvari zavise od Kine, što se tiče dobrog dela snabdevanja Sjedinjenih Država sa medicinskom opremom. Sa nekim relativno osnovnim stvarima, a na kraju mi kad pogledamo, kad bi trebali da zamenimo dosta stvari koje nam dolaze iz Kine, mi to uopšte ne bi mogli u kratkom roku. Ni Evropa, niti bilo ko ne bi to mogao da uradi, tako da je za nas, da kažem, sad postalo bitno i da posmatramo šta se dešava sa Kinom, ali nažalost za razliku od recimo Zapada i od Evrope gde pomno pratimo, ovde kad pogledate broj ljudi koji zna da postoji problem sa nekretninama u Kini, ja ne znam koliko je to ljudi. Od nas troje samo vi znate. Da. Gospodine Milić, evo, približamo se kraju ovom našem jutrošnjem druženju. Jedno pitanje je samo, veliki je broj Kineza koji su širom sveta. Ne postoji veći grad u svetu koji nema kineski tržni centar. Koliki je njihov uticaj na samo ekonomije Kine kao matične zemlje? Njihov uticaj je veliki, ali samo bi se nadovezao na priču, na ono što je pominjao vaš gost, sektor nekretnina je u velikom problemu i samo ovog kvartala, znači kada je ovaj rast 0,4%, on je pao za 7%, što je baš veliki pad. Doduše, finansijski sektor je rastao negde 5,5%, pa se to delom izbalansiralo i, da kažemo, prikrilo je ovako jedan problem koji se vidi u kineskoj ekonomiji malo dublje kada se pogleda, ali kineski reformatori pokušavaju to nekako da regulišu i da reše, ali ostaje za sada veliki nerešeni problem kineske ekonomije, kada se nekretnina. A kada su u pitanju zajednice koje žive van Kine, možda pošto da su one predstavljale veliku, one su imale veliki uticaj, pogotovo da kažem, negde na početku reformi, da su oni bili ti koji su u stvari, da kažem, bili neformalni veliki izvoznici kineske robe u druge zemlje i da su oni dali veliki doprinos, pogotovo u tom nekom prvom trenutku razvoju kineskog izvoza i kasnije, da kažemo, toj nekoj industriji koja se razvila na toj lakoj industriji. Mina, samo evo pred kraj, recite mi, čuli smo koliki je uticaj. Da li može Evropa da se odupre Kini? Pa ne može istovremeno da se odupre i Kini i Rusiji, zato što je to nemoguće na ta dva fronta ići.
i zavisiti samo od zemalja koje nisu blizu. Znači, kao što mi ne možemo da budemo Rusija jer nismo ni blizu i ne možemo ni na koji način da dobijamo i energente i sve ostalo, tako ni ne može Evropa prvo da se osloni na sopstvene resurse jer ih jednostavno nema, a ne može ni od Amerike da ih dobije sa jedne strane, pošto ih u nekim slučajima nema ni Amerika, a jednostavno nema ni tankera dovoljno na svetu da recimo prenese svu tu naftu i sve ostalo. Tako da mislim da Evropa neće ići na to da istovremeno bojkotuje i jedno i drugo. Jednostavno će to biti potpuni potop za Evropu. I evo, gospodine Miliću, posljednje pitanje za vas. Kina se nalazi između Rusije i SAD, ovako kad pogledamo s ove strane, ali ipak uspeva da se odupre onako tom pritisku sa dve strane? Kina za sada osjeća pritisak samo sa strane SAD-a. Sa Rusijom za sada izgleda da sarađuju jako dobro. Meni se čini da su njihovi odnosi između Rusije i Kine, dakle, najbolji u poslednjih 50 godina. Tako da imali smo pre zimskih olimpijskih igara u Pekingu sporazum koji je postignut između dve strane o prijateljstvu bez granica. Dakle, to nije savezništvo, ali pokazuje jedan visok odnos međusobnih odnosa. Dakle, pokazuje da su ti odnosi jako dobri. Kada je u pitanju Amerika, Kina se osjeća zaista pritisnuto od strane Amerike na Pacifiku, u jugoistočnoj Aziji, i tu je negde gde Kina i Rusija nalaze neki svoj zajednički interes, jer se jedni i drugi svako sa svoje strane osjeća pritisnut od strane Sjedinjenih Američkih Država. Za sada Kina uspeva da balansira taj pritisak, ona je druga najveća ekonomija na svetu, dakle najpre ona pokušava ekonomskim sredstvima da balansira taj pritisak, da promoviše saradnju sa drugim zemljama, i ovo što ste pričali malo pre o saradnji ekonomske između Evrope i Kine. Kina vidi Evropu kao jedan važan tas na vagi koji bi mogao da pomogne da stvari ne odu u pogrešnom smeru, dakle da se kroz saradnju Evrope i Kine učvrsti ta neka veza koja se ne bi pokidala da se svet ne podeli, ono što smo pričali na početku, na dva bloka. Koliko Tajvan može da bude problem u narednom periodu? Tajvan potencijalno može da bude problem, ali za sada su uspevali da nađu neki balans, da stvari ne odu u pogrešnom koraku, u pogrešnom smeru. Kina vidi Tajvan kao deo svoje teritorije, kao jednu provinciju koja treba da se vrati matici. Oni konstantno napominju da je njihov scenarij koji bi oni najviše volili da se desi mirno ujedinjenje, ali ni u jednom trenutku, da kažemo, ne odustaju od svih metoda, što znači i vojnu intervenciju, ali napominju da pre toga, da kažemo, da još uvek nisu iscrpljene sve neke metode za određeno mirno ujedinjenje i povratak Tajvana pod okrilje Pekinga, ali za sada, možemo kažemo, nismo blizu vojnoj intervenciji Kine. Gospodine Miliću, hvala vam na ovom razgovoru. Želimo vam lep, prijatelj i uspešan dan i pozdravite sve naše prijatelje u Kini. Hvala takođe, veliki pozdrav. To je bio Vladimir Milić, ekonomist i urednik sajta Slobodna Kina. Gospođo Zirević, evo, ja pomenuh i Tajvan na kraju ovog razgovora. Krim je bio isto problem. Uvek postoji neki deo sveta koji nekako bude neka inicijalna kapisa. Ne kažem sada će biti nešto na Tajvanu, da li će se, ali priča se. Pa ne samo što se priča, nego su i bile određene, su se dešavale određene stvari od toga, od retorike koja je bila. Nekako je lakše Americi da sve to vodi, jer oni imaju ipak, nisu blizu, imaju ekonomiju koja ne zavisi samo od jednog ili drugog, oni imaju i Latinsku Ameriku i sve ostalo. Ali znate, sa tim odvojenim teritorijama vi u svakoj zemlji to imate. Jedino je šta se potencira. Vi imate u Španiji, imate u Mađarskoj, imate u Ukrajinu, imate Ameriku, imate Latinsku Ameriku, imate celu Afriku koja je veštački podeljena. Znači, vi u svakom trenutku, u slučaju da želite, vi možete da napravite rat na bilo kojoj tački u bilo kojoj zemlji. Nadamo se da će ih biti što manje u narednim godinama, prethodnih 100 godina. Sfera stvarno, nade ponovo, jel ja da opet? Ja se sve ratovali. Evo, apropo ovog priče i s početka našeg razgovora, gospodine Bumbiću,
ne želimo ratove, želimo ipak mir, želimo saradnju, želimo da nam 21. vek ostane u sećanju, generacije nove dolaze. Šta ćemo da im ostavimo? Definitivno ćemo ostaviti bolji svet. Ja to tako duboko verujem u to. I sad kad pogledamo recimo ljudsku istoriju, mi se fokusiramo na ratove. I kad učimo istoriju, znate kako, lekcijama iz istorije nema onog baš dela, kad je bio mir, pa kako se razvijala ekonomija, kako se razvijalo društvo. Ima vreme renesanse, pa kultura je cvetala. Ali kad se pogleda kako mi učimo istoriju, nama je suštinski glavni fokus na neke nasilne događaje, na ratove, na tako nešto, a kad se pogleda sa druge strane realnost, ono je više da ljudsko društvo provede više vremena u nekoj vrsti mira. Pa čak i kad se pogleda i ovaj 20. vek koji je bio prilično tragičan na našim prostorima, opet je tu bilo daleko godina više kad smo imali mir. Tako da je, da kažem, nadam se da će to tako biti i u toku ovog narednog veka, koliko god da to nama tako ne deluje. Što se tiče Kine i Tajvana, tu, nažalost, postoji sad, da kažem, jedan razlog koji više vodi u prilog tome da se to neće mirno rešiti. A on je sledeći. Kad se priča sa starijim generacijama ljudi koji žive na Tajvanu, oni imaju drugačiji odnos prema Kini. Oni doživljavaju nešto Kinu kao nešto bliže. Dok mlađi ljudi na Tajvanu, oni imaju svoj identitet. I oni se jednostavno ne smatraju Kinezima i ne vide nikakav razlog zašto bi oni trebali da se ujedinje tamo sa nekom zemljom koja nije njihova. I sad kako vreme prolazi, sve veći i veći broj ljudi na Tajvanu doživljava sebe kao odvojenu naciju i doživljava kao nešto veoma agresivno ako Kina hoće da ih prisajedinje. Tako da je to nešto što, da kažemo, ne mislim da će da bude rat skoro, da će tako nešto da se desi, ali prosto ta neka situacija u kojoj bi Kina preuzela Tajvan bi zahtevala da Kina postane, da kažemo, društvo sličnije tajvanskom, a to ne vidim da će se desiti. I evo, pred krajem, gospođo Zirević, zašto Evropa ne prihvati da smo mi ti koji smo spona između njih i Kine? S obzirom da zaista veliki broj privrednika bi možda želao i preko Srbije da ulaže možda i u Hrvatsku, i u Sloveniju, i u Bosnu, ali niko u ovom trenutku, bar ovako javno, nije to pokazao. A više je razloga. Sa jedne strane zbog toga što negde ne žele da Srbija bude negde vodeća u bilo kom sektoru, pa ni u tom, a sa druge strane što oni žele da bude spona i negde ne vide nikakvu grešku. U stvari svet nekako ne ide ka tome da treba da pomognemo jedno drugome i da vidimo svakoga kao važnu kariku u istoriji, ekonomiji, kulturi i tako dalje, već jednostavno ta neka samoljubivost na račun drugog raste. Kad pomislite i na ovaj sukob u Ukrajini, da su svi gledali samo surovi interes u smislu svakog, od kulture pa dalje do svega ovoga ne bi došlo. Ako imate neku cost-benefit analizu koju ja često pominjem, iako je ekonomska, ali može se staviti u bilo koji spektar, da vidite šta gubite, a šta dobijate, da stavite na tast i da onda zašto ne da Srbije, da radimo preko Srbije, a zašto ne ja. Da zavisi od ljudi, eto to potvrđuje i naša saradnja sa Mađarskom, našeg predsednika, gospodina Orbana. Koliko se promenilo, da je moja baba prababa živa i da vidi da hvali Mađare. Pa ovo što se dešava u Ukrajini je, da kažemo, prilog onome što sad ja stvarno mrzim taj izraz zemlje trećeg sveta, ali kada otputujete recimo te neke zemlje trećeg sveta, onda oni imaju dosta ovih argumenta koje iznose da kažu da u stvari smo mi Evropljani ti koji su divlji, koji su ratoborni, koji nisu baš toliko civilizovani koliko smatramo, a ovo što se dešava u Ukrajini je, da kažemo, ovde u Evropi kad se gleda Rusija, Ukrajina, ostale evropske države, to je samo takmičenje ko će više time da izgubi. I mi da zaista niti Ukrajinci, niti Rusi, niti Evropljani ovde nemamo šta da dobijemo. Što se tiče Kineza i ostalih, pa otprilike oni samo trebaju da nas puste da mi odradimo naše, kao i razlog zašto je Evropa izgubila dominantni položaj. Pa nije zašto je Amerika, ne znam, nije šta uspela, nego zašto smo mi uradili sami sebi i pucali u nogu. Ipak će pokazati vreme šta smo uradili i koliko smo, a uradili smo mnogo. Gospođa Mina Zirović iz Instituta za uporedno pravo i analitičar gospodin Nenad Bumbić, hvala vam i želim vam lep i prijatan ovaj letnji dan. Biće tropski vrelo preko 30. Uživajte i vi. Da, kažu četvrtak, petak i čak i preko 40.